U Novom Sadu je otvoren 54. sajam lova i ribolova i sajam ekologije, koji će za sve ljubitelje prirode trajati do nedelje. Uz izložbe i postavke u halama, ali i van njih, nastupit će oko 100 izlagača iz Srbije, Mađarske, Bosne i Hercegovine i Austrije, a posetioce sa kupljenim ulaznicama očekuju pokloni. U pitanju je igra sa vrednim nagradama. Mi sada idemo uživo do Novosadskog sajma. Tamo je koleginica Milana Kadrić. Milana, kaži nam u čemu je značaj ovih sajmova i kakve sve zanimljivosti donosi ovogodišnje izdanje? Da, prvenstveno, Milena, na ovogodišnjem sajmu, pa mogu da kažem, ovaj sajm zapravo predstavlja uvek radost svim lovcima i ribolovcima, ali i svim ljubiteljima ekologije, tako i ovog puta. I pored onog dela gde mogu da pogledaju najsavremeniju lovačku i ribolovačku opremu, oni mogu, kako tome i služe sajmovi, i da sklope neke od novih poslova. Sajm je, kao što si rekla, otvoren danas u Novom Sadu, a evo predlažem, naša Sanja Čavić pratila je samo otvaranje sajma i evo šta je ona zabeležila. Pred posetiocima su najveće izložbe noviteta i opreme svetskog ranga za lov i ribolov, a domaći i strani izlagači najavili su brojna takmičenja, zanimljivosti i atrakcije. Ove godine u fokusu su dva jubileja, 20 godina Vojvodina šuma i 100 godišnjica Lovačkog saveza Vojvodine. I ovih 54 godine potvrđuju spremnost, sposobnost, intelektualnu snagu nauke, privrede, sajamske privrede, da jednu ovakvu manifestaciju iz godine u godinu osveži, učini aktuelnom. Grad Novi Sad putem Gradske uprave za zaštitu životne sredine predstavit će se posetiocima na štandu u Master Hali. Upravo će to biti mesto na kome ćemo svi zainteresovani Novosađani moći da dobiju detaljne informacije u vezi sa projektom zamene stolarije kako bi obezbedili veću uštedu energije u sopstvenim domovima. Na sajmu biće organizovane i stručne aktivnosti, radionice, edukacije, dok je centralni segment izložba lovne faune Srbije. Ova sajamska manifestacija će postaviti temelj budućeg muzeja lovstva, prvog u Srbiji. Lovački savez Vojvodine će iskoristiti priliku i promovisati taj izuzetno važan projekat koji će biti završen 8. decembra u njihovim prostorijama i tako sigurno uveličati proslavu stogodišnjice Lovačkog saveza Vojvodine. U prethodnoj godini Sekretarijat za poljoprivredu za potrebe lovstva izdvajaju 48 miliona dinara. Ove godine taj iznos je bio 71 milion dinara. U fokusu sajma ekologije je reciklažno ostrvo na kojem će se prikupljati sekundarne sirovine, a za uzvrat će se dobijati sadnice ili karta za tekući sajam. Takođe, posetioci će videti konjički turnir. Za najmlađe biće organizovana lovačko-kinološka školica, druženje sa sokolarima, defile pasa, lovačkih rasa i mešanaca. Da, eto, čuli ste kako je to bilo danas na otvaranju, a evo ja ću sa Gordanom Knežević ovdje sa Novosadskog sajma porazgovarati o zaista vrlo atraktivnim izložbama koje imate. Gordana, dobroveče. Dobroveče. Evo, gde se trenutno nalazi? Nalazimo se u izložbi lovne faune Republike Srbije. Prošle godine Republika Srbija se u Budimpešti predstavila na svetskoj izložbi trofeja vrlo sličnom postavkom koja je bila nešto manje kvadrature i sa nešto manjim brojem eksponata. Dakle, mi ovoga puta možemo da vidimo na 480 kvadrata 620 eksponata. Pritom, kada kažem eksponate, najčešće se misli na obične trofeje, to su oni rogovi, razni, ali ovo što ovde sada može da se vidi, to su i divlje svinje, i lasice, i vukovi, i tetrebi. To su takozvani dermopreparati, odnosno preparirane životinje koje se nalaze u ovom prostoru koji je, kao što vidite, izuzetno maštovito i lepo napravljen. Prošle godine na toj izložbi u Budimpešti taj prostor naš videlo je negde oko 620.000 posetilaca. Mi ćemo proveriti na kraju otprilike koliko je posetilaca prošlo kroz ovu našu izložbu. Možemo da se pohvalimo, naravno, da je izuzetno bogata, ali ovakav projekat je zahtevao mnogo rada i mnogo truda. Pomogle su mnoge institucije, kako republičke, pokrajinske, gradske, kako razna udruženja koja su ovo uspela da realizuju, a mi svakako možemo da kažemo da su veliki udeo u svemu ovome imale i Vojvodina šume, odnosno javno preduzeće Vojvodina šume, koji su dali sve od sebe da ovo ovako izgleda i da izgleda ovako i u momentu kada se otvarao sajam danas, jer upravo je otvoren na ovom mestu gde se mi sad nalazimo. Ovo jeste najatraktivnije mesto, ali kao što sam rekla negde u najavi, mislim da
pravim istinskim ljubiteljima sportskog, pogotovo lova i ribolova, ovaj sajam je jedan od sigurno omiljenih dana u godini ovih, koliko do nedelje će sajam trajati. Šta imamo prilike u tom delu da vidimo ko sve izlaže? Postoji li neko ko ne izlaže kod vas? Pa postoji neko ko ne izlaže, ali imat ćemo njih kao izlagače sledeće godine. To nam je u planu kada budemo slavili 100 godina sajma i 55. sajam kada budemo održavali sajam lova i ribolova u hali 1. Mi se trenutno nalazimo u hali master, ali u hali 1 nalaze se naši izlagači koji su doneli opremu za lov i ribolov, što znači da oni koji vole prirodu, između ostalog i oni koji ne love i nisu ribolovci, mogu da se opreme za boravak u prirodi. Sada ne navodimo sve naše izlagače, ono što svakako jeste najinteresantnije je da daju popuste negde od 5 do 10, 15, 20%. Možemo da spomenemo da nam se posle izvesnog vremena vratio prvi Partizan, možemo da spomenemo da prvi put imamo Decathlon kao veliku kompaniju koja je odlučila da izlaže kod nas na sajmu, a radi se o kompaniji koja svakako ima mnogo opreme za boravak u prirodi i za sve one koji obožavaju, a ne moraju da love i ne moraju da budu ribolovci između ostalog. Ono što je interesantno jeste da nam se u ovom prostoru negde nalaze izlagači na sajmu ekologije koji su između ostalog i u auli Novosadskog sajma. Preostaje onaj otvoreni prostor Novosadskog sajma gde se nalaze takođe izlagači na sajmu ekologije. Dakle, napravljen je nekako miks između ostalog. Evo sad kad spominjem Vojvodina šume, mi smo se negde... Jeste, njihov štand je fantastičan. Često kažu da smo se mi na sajmu ekologije možda pomalo odmakli od same ekologije, da smo se više bazirali na zaštitu životne sredine i reciklažu. Jeste, ali ono što nas vraća na ekologiju, između ostalog, jesu i Vojvodina šume koje su odlučile da donesu i nekoliko priča interesantnih o zaštićenim područjima. Kogod dođe na Novosadski sajam, nađe se ovde u ovom prostoru, na ovoj izložbi ili na štandu Vojvodina šuma može da dobije interesantne informacije, pogleda još neke eksponate, čuje neke zanimljive priče i ono što nas raduje jeste mnogo programa za decu. Pored onih stručnih aktivnosti za široku publiku o kojima se govori u Kongresnom centru i na raznim drugim mestima na štandovima, za decu je pripremljena i školica ribolova, pripremljena i vabljenje životinja. Imamo li porodični dan? Porodični dan na ovom sajmu nemamo, ali ulaznice su 350 dinara pojedinačne, za decu do 7 godina se ulaznice ne naplaćuju, od 7 do 12 300 dinara koliko su i za kolektivne posete i svaka ulaznica je kupon za poklon igru, 27 fantastičnih poklona, neću sve nabrajati, ali bicikl, dve puške, luk, veliki, kompletna oprema za jednog lovca. Neka dođu na sajam i nek se sami uvere. Upravo tako. Oca, hvala lepo i puno sreće u nastavku ovog sajma. Dakle, imate prilike da dođete sve do nedelje na ovogodišnji sajam lova, ribolova i ekologija. Svakako pratite i našu sajamsku hroniku svakog dana od 14.30. Milena. Milana Kadrić javila se uživo sa Novosadskog sajma, a evo i kakvi su utisci prvih posetilaca i izlagača. Bavim se i lovom i ribolovom, idem aktivno i u lov i u ribolov, dođem tako kada bude sajam da vidim kakvu ponudu imaju, šta ima da se kupi. Uvijek koristimo ovakav dan kada nema gužve da ih obiđemo, da vidimo šta ima. Ima novoga svačega, već ono, lovac sam dugo godina, ima svašta, prelepo. Došli malo da vidimo šta ima da razgledamo. Volimo ovaj sajam, ali nekako mi se čini kao da je svake godine sve manja neka ponuda. Pre svega tražio sam vazdušnu pušku, našao sam je i sad gledam Beaver Spray za samoodbranu. Popusti su uglavnom na sve artikle koje imamo sad trenutno na sajmu koje mi izlažemo. Od 10 do 20-30% zavisi od artikla. Nudimo veliki izbor noževa, lovačkih opreme, oružja, municije, karabinske, patrona, sačmene, ovih komponenata za punjenje i tako, lampi, sve te prateće dodatne opreme. Tako da ima u principu svega.